Naše potrebe su često vrlo paradoksalne, oprečne, nisu one jednostavne za nositi. Znači, ja imam potrebu da nas dve imamo nešto zajedničko, ali isto imam potrebu da imam svoju autonomiju. I imam potrebu da se osjećam sigurno, ali imam potrebu i da malo izađem iz te zone sigurnosti i da istražujem. Znači, nisu naše potrebe baš su onako uvek je to neki hod u nekim, ono, tako, ovo mi je pokret. Dosta nas, stvarno ubrajam sebe, mi zapravo ne znamo koje su nam potrebe. I to je najveći trenutak rada u terapiji za mene i u životu, kad meni dođe i klijent i kad ja odem na terapiju i kad tebe neko pita šta je tebi sada potrebno, začuđujuće je veliki broj ljudi koji na to uopšte nema odgovor. I ja ga nisam imala. I ljudi se osjećaju potpuno neadekvatno kada im se to pitanje postavi, zato što pa kao ja ne znam šta mi treba. Mislim da sam sinoć imala neku seansu u kom sam se baš setila toga, pa da, ali to je veština koju neko nije naučio, koju ja nisam naučila i onda ne mogu ni od sebe ni od drugih da očekujem da, mislim, ako sam studirala biohemiju 5 godina i znam sada biohemiju, na početku tih 5 godina ja nisam znala, znači morala sam da prođem kroz neki proces učenja